možemo dovo Nestona Živka Mitrevskoga, prvog čovjeka na Sisama. Menja se, ljudi se menja. Gospodin Živko neće još dugo tamo. Najgorem problem za stečajni rabotnici je upravo on. Od koga smo ignorirani od Sisama, od gospodina Živka. A ono što je najstrašno, ne najde shodno ni da nas povika v denes za kaj njih. Pa kako da počitujemo nekoga što nas neće? Ne možemo i da sakamo. Ušte jednaš, благодарам da site i site spoteni, site zajedno